se nalazimo na punktu za vakcinaciju na zatvorenom bazenu. Moja sagovornica ovog jutra je doktorka Marina Manić, koordinator tima za vakcinaciju pri Domu zdravlja i PR ove zdravstvene ustanove. Dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro i vama. Radna atmosfera ovde, vidimo, već ima desetak ljudi ispred, čeka se na vakcinaciju, kakav je trenutan odziv i da li ima nekog poboljšanja, s obzirom na to da evo pričali smo i ranije, da je nekako manji broj ljudi koji žele da se vakcinišu. Pa, u principu, ponedeljkom i petkom je uvek gužva, naročito u jutarnjim časovima, već popodne manji odziv, ali moram da pohvalim naše sugrađane, jer dolaze i oni koji su za prvu dozu, što je najbitnije. Što se tiče treće doze, to su oni naši sugrađani koji su revnosno dolazili i za prvu i za drugu, tako da i treća doza, ima puno naših sugrađana koji primaju treću dozu. Mi trenutno na punktu imamo kinesku, Sinopharm vakcinu, imamo Pfizer, očekujemo da pristigne i ruska vakcina kako za prvu, tako i za treću dozu, ali kad stigne na punkt, naši sugrađani bit će obavešteni preko vas. Šta je ono sa čime se sugrađani najčešće suočavaju kada dođu ovde, kakva je procedura i evo za one koji možda do sada nisu bili, ne znaju, poziv na vakcinaciju, šta ih čeka, da to nije ništa strašno? Normalno, naročito za one koji dolaze za prvu dozu, prvo pregled i savet sa lekarom koju dozu da, ako imaju pridodate bolesti, da prime. Nakon toga prima se vakcina, videli ste i sami, ne čeka se dugo, uglavnom to ide brzo. U prepodnevnim satima imamo dva tima, u popodnevnim jedan tim, naš punkt radi od 8 do 19 radim danom, a vikendom od 8 do 13 časova. Problem je znači samo ruska vakcina što se tiče Pfizer vakcine, zato što se radi o šestodoznoj vakcini, mi nju zakazujemo, ali neka se desi da i u toku dana ako neko ne dođe može da se primi Pfizer, najkasnije sutra dan ili prekosutra. Prve dve doze, građani koji su primili treću dozu mogu da, evo konkretne slučajeve iznesemo, ako su prve dve bile kineske, jedni stručnjaci, da kažemo tako, struka preporučuje da se promeni ta treća doza, jedni kažu da ipak bi trebalo ostati pri istoj, one kao one prve dve. Šta je ono što vi preporučujete građanima? Mi kao i struka preporučujemo, znači može da se primi ista doza, ista vakcina, naročito kao su to stariji sugrađani koji u šest meseci prethodnih nisu bolovali i onda preporučujemo zbog imunog sistema da se ne uzburka, naročito čito kod hroničara da prime istu vakcinu, ali bez problema oni mogu da prime i Pfizer, znači isto je što se tiče i ruske, bez obzira što su prve dve doze bile ruske vakcine, znači oni mogu da prime bilo koju vakcinu, odnosno od trenutnih Pfizer ili kinesku. Na koliko smo sada procenata u okrugu što se tiče broja vakcinisanih građana? Ja zadnji podatak nemam, to Zavod za javno zdravlje, ali mislim da je oko 50 i nešto procenata, tako da nismo prešli onu cifru do 70, još nam je nedostižna. Smatra se da ta cifra od 70% vakcinisanih je u stvari nešto kao kolektivni imunitet. Ono što je i premijerka najavila pre dva dana jeste da će oni COVID pasoši gde koriste se, jel tako, u zemljama sveta, kod nas kaže da to možda nije baš dobar način. Koji je vaš neki stav o tome, da li bi trebalo uvesti te COVID propusnice? Što se mene tiče, ja smatram da prvo svaki naš sugrađanin treba da bude odgovoran prema sebi, a pre svega prema drugima, odnosno sa onima koji živi, naročito ako se to radi o starijim osobama koje su hroničari, koji bez obzira što su primili vakcinu imaju slab imunitet, vakcina ih štiti od fatalnog ishoda, ali ne ako su u bliskom kontaktu sa COVID pozitivnom osobom i od zaražavanja. Tako da moj stav je vakcinacija, vakcinacija i vakcinacija. Dali ste odličan uvod, upravo je to što određeni ljudi kažu da, ja sam primio dve ili tri doze, odmah potom sam se razboleo, to svakako jesu blaži simptomi. Na koji način ohrabriti ljude da ipak uđu u proces imunizacije?
bilo je i na svim medijima, znači vakcina ne štiti 100%, vakcina je ona koja štiti od fatalnog ishoda pre svega, naročito kod osoba koji su hronični bolesnici, kod starijih, i preporuka je, znači struka je pokazala iskustvo da svi oni koji su primili vakcinu i kad obole imaju blaže simptome. Tako da je preporuka da se svi vakcinišemo, naročito se sad odnosi na one naše mlade sugrađane koji nisu primili ni prvu dozu da dođu, jer vakcinišući se oni štite pre svega svoje starije. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli ste doktorku Marinu Manić, mi se odjavljujemo sa vakcinalnog punkta na zatvorenom bazenu. Još jedno podsjećanje, prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Pirot, u danima vikenda dve osobe su preminule od posljedica COVID-a u Pirotskom okrugu, a od početka epidemije u Srbiji više od 8700 građana izgubilo je bitku sa COVID-om.